Zovem se Dejan Đorđević iz ekipe Zlatna Potkovica. U ekipi smo zajedno sa Nenadom Marinkovićem. Ovaj proizvod pravimo već možda 15. godina. On je to radio nešto i pre mene zajedno sa svojim ocem. Na svim sajmovima smo do sada izlagali naš proizvod i takmičili se. Čak i na onim prethodnim takmičenjima koji se nisu zvali sajam. Što se tiče sastava mesa, on je standardan, kao i uvek juneće i kozje meso, otprilike u nekom procentu 70% goveđeg, a 30% kozjeg mesa. Što se tiče ostalih sastojaka, oni nisu tajna, znači svi malta ne pravimo od istih začina, to su aleva, paprika, biber, beli luk, so, i to je nešto što osnovno ide, znači, u svaku pelenu kobasicu. Kvalitet, odnosno, zavisi od ukusa, kome se šta sviđa, da li je nešto ljuće, začinjenije i tako. U principu mislim da je kvalitet peglenih kobasica na sajmu odličan. Zato što je sam sajam doprinao o tome, jeste da ne donosi neke novčane nagrade, ali je doneo, znači, mnogo na podizanju kvaliteta same kobasice. Mislim da su sve kobasice na sajmu dobro, opet napominjem, stvari ukusa, ko šta voli, to je odabereno.